15, 18 i 21 sat. Jeste nova pesma, novi singl naših dragih sugrađana, dakle, najpopularniji zrenjaninski bend je u pitanju, pogađate, Šišarki su u pitanju, da. Sjajna ekipa koja se okupila, naravno, i konačno ono što smo dugo čekali, dakle, njihov novi singl, kao što rekao, pesma se zove Male stvari. Od večeras krećemo da vrtimo na televiziji Santos spot Šišarki za pesmu Male stvari i to je inače prvi singl koji najavljuje album grupe iliti benda Šišarke. Evo, ukoliko vas interesuje u vezi spota, snimanje i montažu spotu radio je Ognjen Cvekić, a dugo najavljivani album Prvenac će izaći početkom aprila, a do tada sve novosti možete da pratite na njihovoj Facebook stranici, dovoljno da ukucate samo Šišarke i sve će vam biti jasno. Dakle, novi hit nedelje, potpuni novitet, još je friško, još je onako vruće i peče definitivno ovde u našem kompjuteru i jedno čekam da vam pustim novu pesmu, mada sam ja već pustio juče i danas par puta, ali sad mogu zvanično da kažem svaka čast momci, Šišarke u narednih 7 dana kao hit nedelje na Santos radiju. Ja sam Kockar, bio sam sa vama sve od 14 do ovog momenta.